Dobro jutro svim gledalcima televizije Most iz radiotelevizijskog centra Gračanica sa centralnom Kosmeta. Ovoga jutra sa mnom u studiju gospodin Ivan Todorović iz nevladine organizacije Gračanička inicijativa za održivi razvoj. Dobro jutro tebi i tvojim gledalcima. Pre svega povod jeste jedan od problema meštana Gračanice. Ovoga puta u pitanju lokalitet Stočne pijace. Naime, nalazi se na loše mestu za pre svega zaštitu životne sredine, ali i kako ste mi već rekli pre samog uključenja, nekako je sama od sebe našla sad taj svoj lokalitet. Ljudi su se okupljali na tu mestu i odjednom je tu Stočna pijaca, je li tako? Baš tako. Razlog zašto sam ja ovog jutra ovde jeste da kampanja koju smo mi kao organizacija pokrenuli, jer naime naša organizacija je jedna od tri komponente kojima se bavi jeste zaštita životne sredine. Iz tog, u okviru te komponente mi smo naišli do činjenica da jedan od gorućih problema u Gračanici jeste mesto na kom je smeštena Stočna pijaca, zato što je smeštena na mestu gde apsolutno ne može da bude u samom centru Gračanice, na 50 metara od laboratorijskog centra, na mestu gde jednostavno ne postoje uslovi za to. To je jedan mali parking gde su ljudi smešteni, privremeno su ih tu premestili, ali nisu bili pored Manastirskog zida, pa su ih onda 2010. godine prebacili u tu ulicu ljude. I od tada postoji taj problem. Ljudi koji tu žive su u nekoliko navrata tražili od opštine da se to ukloni. Opština je uvek bila voljna i uvek je dobijen pozitivan odgovor da to će da se skloni odatle, ali nikako da, sa razlogom da je teško naći novu lokaciju, ništa se ne dešava po tom pitanju. Iz tog razloga smo mi odlučili da pokrenemo ovu kampanju kao organizacija. Ovu našu kampanju je podržana iz fondova Evropske unije, odnosno kancelarije na Kosovu, a preko organizacije Kosovska fondacija za otvoreno društvo. Kampanja započinje sutra, tako, svoj rad? Danas, zapravo, kampanja je počela još početkom novembra meseca, kada su ljudi iz KCSF zajedno sa nama potpisali ugovor, mi smo krenuli da radimo. Među vremenu smo imali neke sastanke, informativne sastanke sa čelnicima opštine Gračanica, od njih smo dobili podršku za ovu kampanju, zato što upravo iz razloga što mi ovom kampanjom želimo da budemo malo drugačiji, ne želimo samo da ukazujemo na problem, da problem postoji, nego ćemo mi da angažujemo određene eksperte koje će zajedno sa ljudima iz Odeljenja za urbanizam opštine Gračanica raditi na pronalaženju nove lokacije. Tako da ćemo mi u okviru našeg projekta i naše kampanje da predložimo potencijalno mesto gde će moći da bude smeštena ta nova lokacija za pijacu. Dobro, zapravo će se prikupljati potpisi naših meštana. Tako. Znači danas od 9 sati na toj lokaciji gde se nalazi pijaca, pošto je danas pijaca, utorkom i petkom se održava, tamo, znači mi imamo zvaničan početak kampanje, potpisivanje peticije, gde to mogu da najavim da su ljudi iz opštine opet rekli da će oni biti prisutni da u svojstvu građana potpišu tu peticiju, gde ćemo moći, čak i ljudi koji prodaju na toj pijaci, pa jeste, mi ne krivimo ni njih, nisu ni oni ljudi krivi što se tu održava pijaca i što ostaje lom za njima. Upravo sam da htjela pitam, da li se oni slažu sa tim da nije pravo mesto? Da, oni apsolutno, i oni smatraju da nije pravo mesto, da nije dobro mesto, zato što nema prostora, oni se guraju, oni blokiraju put, jednostavno ne mogu da izlože ono što imaju, tako je, ono što hoće da prodaju. E sad, posle pijace tu uvek ostane problem. Tu je haos u svakom smislu te reči, a to je ulica kroz koju deca prolaze do škole, kroz koju prolaze stari ljudi, a to održavanje pijace prikuplja pse lutalice, tako da nikada tu nije ispod manje od 10 pasa lutalica u toj ulici. Znači, rižu se problem za problemom. Tako je, problem za problemom. Imali smo još jedan problem koji je rešen pre par dana. Na toj istoj lokaciji, pazite, to je jedan mali parking na krivini, onako na nekom ćošku koji nema ni jedan ar, smešteno je bilo 4 ili 5 kontejnera. I ljudi su iz celog sela tu dolazili i bacali smeće. Opet i tu imamo i one nemarne naše sugrađane koje su i pored praznih kontejnera smeće bacali
pored kontejnera. Mi smo, situacija mi smo, koju viđamo tako, često mi smo, i kod mi nas. smo na našem sajtu objavili te slike. Ono što želimo da pohvalimo jeste da mi smo prošle nedelje razgovarali sa ljudima iz opštine Gračanica da se reši problem te lokacije. I evo kažem, već pre dva dana je sklonjeno, možda, ne kažem da je to samo našom zaslugom, verovatno su i ljudi razmišljali o tome, ali želim da pohvalim taj njihov korak, sklonjeni su kontejneri i očišćeno je to đubro odatle. E sad, to je sklonjeno ne znam gde, mislim da nema nove lokacije, s tim što se, na primjer, u budžetu opštine Gračanica vidi da oni za sledeću godinu planiraju da naprave stajaća mesta za te kontejnere po celom selu, a do tad svi mi koji živimo u Gračanici imamo one naše kante, pa možemo tu da prikupljamo otpade u svojim dvorištima. Da, i da se malo potrudimo da nam Gračanica lepše izgleda. Pa to i jeste naš cilj, znači cilj naše organizacije jeste zaštita životne sredine, ekologija i poenta nam je da mi od Gračanica napravimo jedno lepo mesto. Znači, tu tražimo odgovornost u različitim ljudima, postoje institucije koje se bave tim pitanjima, ali i bitno je da mi kao građani imamo svest o tome da je koliko je važno da vodimo računa o našoj okolini u kojoj živimo. Upravo tako. Da se vratimo sada na temu stočna pijaca. Da li imate u planu buduća mesta gde stočna pijaca može biti smeštena? Da li će se o tome razgovarati sa meštanima? Da li opština Gračanica ima nešto predloženo po tom pitanju? Ono što smo mi razgovarali sa opštinom Gračanica, mi smo to pitanje zapravo potekli na poslednjoj javnoj debati kada je bila za planiranje budžeta za narednu godinu ovde u Gračanici. I ono što smo se umeđu vremenu sa njima, kad smo razgovarali sa njima, bitno je da bude u Gračanici ili blizini Gračanica upravo zbog te ekonomske strane, zbog onoga zbog čega treba da bude pijaca, to je da ljudima omogući da kupe ono što im treba, da prodavcima obezbedi tu neku finansijsku stabilnost, tako da će najverovatnije biti ili u Gračanici, negde po okolini Gračanici ili u okolnim mestima najdalje. Ne mogu sada da pričam ja o tome, zato što ćemo za te potrebe da angažujemo neko ko će da nam napravi plan i predlog gde može da bude. Dobro, znači svakako će eto, biti povoda da opet budete naš gost i da o tome još jednom pričamo. Apsolutno, ja se nadam da hoćemo. Ova naša kampanja traje godinu dana. Naš je cilj da mi ispratimo do kraja celu tu priču oko pijace i oko nalaženja nove lokacije i naše predluka i usvajanja od nadležnih institucija i da se konačno to tamo, da se tamo i smesti ta pijaca, da ljudi mogu tamo da idu da prodaju, odnosno oni koji kupuju da kupe to što im treba. U redu, Ivane, hvala vam na ovom gostovanju. Hvala i tebi. I uskoro se nadam se ponovo vidimo. Siguran sam. Inače, u Gračanici ovoga jutra tmurno oblačno, meteorolozi najavljuju i padavine za ovaj dan i predstojeći period koji je pred nama, ali s obzirom da je mesec novembar, zimski period pred nama, očekujemo i formiranje snega i sasvim sigurno radujemo se tome. Toliko za ovo javljanje iz radiotelevizijskog centra Gračanica sa centralnog osmeta. Narednog jutra javljamo se sa novim informacijama. Studio.